Pored državnih praznika, prvi dan Božića u Srbiji je neradan dan. Tako će sutra u Domu zdravlja dr. Ljubinko Đorđević raditi samo dežurne ekipe, a apoteka dr. Milenko Hadžić radit će od 8 do 15 časova. Javno-komunalno stambeno preduzeće Svrljig neće raditi, ali organizovano pasivno dežurstvo, pa u slučaju postojanja potrebe za hitne intervencije, građani mogu pozvati dežurne, čiji je raspored sa brojevima telefona istaknut na ulazu u zgradu preduzeća, kao i na sajtu ustanove. OTP banka i pošta u Svrljigu neće raditi sutra, a red vožnje Niš ekspresovih autobusa odvijaće se po rasporedu za nedelju.